Ne uđeš batine. Ma, nemoj da mi pretiš. Kljukaš tu za vezu kad neki. Ma, si čuo? Ma, nemoj da mi pretiš. Tako si mi kakvi. Ne. Što? Ne. Ja, ako je smarač. Posi baš smarač, ono znaš, oni smarači što ih svi izbjegavaju družiti. Sad ću da. I vidim se kod jeza. Slušamo, nećeš vidjeti u stavu.